Gledate Internet magazin, emisiju koja vas vodi kroz svet informacionih tehnologija. U ovoj emisiji govorimo o opštim pojmovima, vrstama i načinu korišćenja interneta. Reč je o globalnoj računarskoj mreži. Pre svega, pojam internet znači mreža unutar mreže ili interna konekcija između više računara. Procenjuje se da je trenutno na internetu 150 miliona računara. Na našim prostorima se pojavio u februaru 1996. godine kada je nacionalna akademska mreža preko provajdera Beotelneta spojena na internet. Iste godine počinju s radom prvi domaći komercijalni provajderi. Prođite sa nama kroz svet novih i modernih tehnologija. Dobrodošli u Internet magazin. O tome koliko je internet ozbiljno zakoračio u svakodnevni život ne samo poslovnog nego i običnog čoveka i koliko Srbija zaostaje u pogledu internet poslovanja u odnosu na evropske zemlje, govorili smo sa Zoranom Jovanovićem, predstavnikom šabačke firme Alezo, koja se bavi informacionim sistemima i tehnologijom. Da li imate podatak koliko domaćinstava u Srbiji posjeduje računar, a koliko od tog broja internet priključaka? Pa je ovako, prema najnovijim istraživanjima, dakle, ustanovljen je porast korišćenja računara i interneta u Srbiji u odnosu na 2005. godinu. Ja moram kažem da imam podatke neke za 2007. pardon, za 2008. naravno još uvek nema podataka. Trenutno oko 34,7% građana je koristilo internet, računare takođe negde 34% domaćinstava posjeduje, dok internet koristi oko 24-25% domaćinstava u Srbiji. To je neka statistika, ustanovljen je znači rast u odnosu na 2006. godinu, to je ono što je dobra vest i očekuje se dalji nastavak tog trenda. Naravno, ono što igra veliku ulogu u svemu tome su i web sajtovi. Firma Alezo se bavi izradom web sajtova, je li tako? Koje još usluge pružate, da malo predstavimo firmu? Pa, sad kad kažemo izrada web sajtova, to je jedna kompleksna ovako malo tema i teško je to obraditi u nekoliko minuta. Tako da, izrada web sajta zahteva mnogo veština. U stvari, zahteva jedan tim kompletan. Veoma je teško da jedna osoba uradi potpuno jedan projekat vezan za internet prezentaciju od početka do kraja, da ga izvede, a da taj projekat zaista bude u okviru nekih standarda koje mi ovde želimo da dostignemo i koje uspevamo da dostignemo za to u firmi Alezo. Dakle, radi se o elementima kao što su web dizajn, upotrebljivost samog sajta, uz to da navigacija na samom sajtu bude jasna za krajnjeg korisnika, što u stvari i jeste cilj da krajnji korisnik, znači posetilac sajta, se osjeća dobro kada dođe posjeti vašu prezentaciju, da mu bude jasno šta se nalazi na prezentaciji, šta može da vidi, da mu bude prijatno da se što više zadrži. Osim dizajna, znači odnosa elementa kolorita i upotrebljivosti u smislu navigacije, to je naravno i kodiranje sajta, programiranje, kod treba da bude što čistiji, naravno da bi pretraživači uspeli da pronađu vaš sajt što lakše. Sajt mora brzo da se otvori takođe, jer negde, ukoliko se za, recimo, okvirno 10 sekundi ne otvori, posetioci će prosto da napusti. Dići ruke od toga. Jeste. Tako da dosta elemenata. Mi takođe pružamo usluge internet marketinga, optimizacije za pretraživače. To je onaj segment, ljudima je malo nepoznat taj termin, ali to je ono kada ukucate termin u Google da vaš sajt izađe na što bolje pozicije. Tako da, široka je lepeza, mi ovde kao tim nastupamo i za sada to radimo. Da, to je zanimljivo. Da li je za to potrebno platiti, malo više novca izdvojiti da bi se pojavili negde tamo na onim prvim stranicama pretraživača, nebitno da li je to Google ili Yahoo, ili je u pitanju nešto drugo? Po kom sistemu to radi? Samo kratko, ako možete. Čisto, to je zanimljivo jako. Jeste, pa u principu trebalo bi odvojiti nešto malo više novca, ali to treba posmatrati kao investiciju, jer to je zaista investicija. U svakom slučaju, sajt je sredstvo, marketinško sredstvo kompanije, tako ga treba i posmatrati. Ukoliko uspemo da pozicioniramo sajt dobro na pretraživačima, prvenstveno na Google, koji zauzima najveći tržišni deo u Srbiji, a i u svetu, znači da se vaša investicija može isplatiti vrlo brzo. Mi već imamo iskustvo iz te oblasti, znači nekoliko naših klijenata, nekoliko naših sajtova je jako dobro
pozicionirano i ostvarili su kontakte bilo u smislu prodaje, bilo u smislu da su ih neki ljudi koji hoće da otvore predstavništvo za svoje firme u Srbiji pronašli pa hoće da traže neku vrstu saradnje. Imali ste i brojne članke u lokalnim listovima upravo na temu interneta, savremene tehnologije. Interesuje me neko vaše lično mišljenje na kom mestu se Srbija nalazi po znanju internet tehnologije i svega što internet nosi sa sobom u odnosu na evropske zemlje. Da li mnogo zaostajemo ili smo sve bliže njima? Nažalost, generalno zaostajemo. Nažalost, međutim, moram da kažem da u Srbiji također ima vrhunskih stručnjaka iz ove oblasti. U samom Šapcu također ima nekoliko ljudi koji se jako dobro razumeju u internet tehnologije. U Beogradu zaista ima ljudi koji su na svetskom nivou, recimo ljudi koji rade na sajtu b92.net su zaista ljudi stručni evropskog, kako ne i svetskog kalibra. Tako da rekao bih da je tu dosta, veliko je to raslojavanje, znači u jednom delu imamo izuzetno stručne ljude, dok većina stanovništva, nažalost, nije dovoljno edukovana iz te oblasti. Imamo i veliki broj web sajtova srpskih preduzeća, ali ne možemo reći da je baš u potpunosti ovaj način oglašavanja, pa i da kažem reklamiranja zaživeo na našem tržištu. Kakvi smo na tom polju? Pa u pravu ste, tu negde oko 52% preduzeća u Srbiji posjeduje svoje internet prezentacije. Međutim, ono što je možda čak i veći problem od toga, da kažem, jedna činjenica malo onako poražavajuća je to da i većina tih prezentacija koje već postoje na internetu nisu dovoljno funkcionalne. Nisu funkcionalne koliko bi trebalo da budu. Tako da možda od tih 50% svega polovina uspeva da možda čak i nešto manje da ostvari cilj zbog kojeg je nastalo. Tako da dosta ljudi još uvek razmišljaju u onom pravcu da angažuju komšiju koji se bavi tim stvarima, naučio nekoliko trikova, da kažem tako, u nekom od tih programa koji se koriste i da na taj način dođe do prezentacije. To je zaista gubljenje vremena i novca. Kada je reč o naručivanju roba i usluga preko interneta u protekloj godini, koliko su naši građani bili aktivni, da li možda imate neki podatak? Još uvek, što se tiče naručivanja, još uvek mi nismo dostigli neke nivoje, naravno, evropske, međutim, ohrabruje činjenica da broj narudžbina preko interneta raste iz godine u godinu. Tako da ja nemam trenutno konkretan podatak koliki je obim trgovine ostvaren, ali u toku prošle godine se u Srbiji otvorila mogućnost naručivanja i plaćanja, što je mnogo važnije, platnim karticama preko interneta. Tako da ulazimo u taj segment trgovine. Sada ono što očekujemo zaista je veliki porast, ali sve će se to desiti kada malo ta strategija na državnom nivou bude definisala bolje, ali očekujemo da će to desiti. Možda i kada strah bude malo manji od novih modernih tehnologija, je li tako? Jeste, upravo tako i mi smo ovde svi na istoj misiji da malo približimo internet šire populaciji, tako da internet je zaista sredstvo vrlo jednostavno za upotrebu. Zaista moram to da istaknem, ljudi malo bezrazložno imaju, da kažem, tu vrstu straha i zazora možda od interneta, ali jednom kada se uđe u taj svet, zaista alat koji je vrlo jednostavan za upotrebu, a vrlo, vrlo koristan i praktičan. Prema nekim informacijama iz Telekoma, oko 600.000 računara još uvek se na internet povezuje putem telefonske linije, takozvani dial-up pristup. Putem kablovskog interneta 80.000, preko ADSL-a 90.000, preko bežičnog interneta oko 10.000 korisnika. Primetan je mesečni rast korisnika u vezi sa kablovskim i preko ADSL. Da li nam to govori da se internet širi, da se razvije? Pa da, sigurno da govori. Sada su u toku prošle godine, znači ADSL je počeo da dominira, kako bih rekao, penetracija, znači ADSL-a da dominira Srbijom. Mi u Šapcu ovde već imamo provajdera, bežičnog provajdera, već nekoliko godina i to nas stavlja u bolju poziciju u odnosu na neke druge gradove u okruženju i cela Srbija. Da li bi mogli da nam kažete šta je bolje, ADSL ili, na primjer, bežični vatr? Pa sve to zavisi. Znači ne može se zaista reći bolje ovo ili ono a priori. Znači ja sam koristio usluge Gromneta i još uvek imam nalog